Ćao svima, dobrodošli u novi klip, ljudi, samo ne znam da li sam u fokusu. Sad valjda jesam, ne znam, evo ga je Bucko. U današnjem klipu ja menjam... Gde si, Buleto? Čekaj, snimam klip, evo te, sekunda sam, ajde peši. Danas, u današnjem klipu menjam far na Range. Taj far sam ja prebao, znači ja sam ga polomio, zavukao mi se jedan kamen ispod branika i kad sam išao u rekvert, on mi podigne branik i polomio mi staklo na far. Kupio sam novi far, znači nije novi polovan, zato što je star auto pa nisam odnađen nov. Našao sam polovan far, malo je drugačiji od ovog, ne znam da će možda se uklopi, ali do sada vidite kako sam polomio i ovo. Ali ono se spojio sam tu žicu, znači ono izgleda full samo kad se, ono se drži za far. Tako da to ćemo da namestimo sad. Što se tiče automobila, ja nešto ne znam specijalno, to jest ne znam skoro pa ništa. Sve to nam radi naš drug Šlagir. I ja do skoro ništa nisam znao vezano za automobile, zato što ja nisam imao auto, pa me nije to toliko zanimalo. Čak jedno, evo sad ću da vam ispričam jednu priču da bi ovaj klip imao poentu, znači sad ću ja da ispričam jednu priču koju sam kao pre jedno 5-6 godine bilo tako. Znači bili smo, vozili smo se po gradu nešto i sad svi su prepoznavali marke automobila, svi su znali koja razlika među dizel i benzinci, sve to, a ja to nisam znao, jednostavno nije me zanimalo to. I priča je bila ide ovako, znači jedno slučajno oni krenu da pričaju i ja sad kažem kako znate koja je marka automobila, da li sve znate i kako poznate šta je dvotaktni, trotaktni motor, šta je dizela, šta je benzinac. I oni su meni tu počeli se smeju kako ja to mogu da ne znam, kako je to, ja to mene možda ne zanima i tako dalje. I jer ja nisam mogu da prepoznam sve marke automobila. To je kao prvo, drugo, nije me toliko zanimalo, nisam znao koja je razlika među benzinca i dizelaša, nisam znao koja je razlika među dvotaktnih i trotaktnih motora ili to je dvotaktnih i četvrotaktnih motora. I ništa, oni su meni smevali jako i meni pukne film jer je prosto razlog kad te nešto ne zanima, znači ne baviš se time, znači nisam u sferi automobila već u ne znam u računarstvu šta studiram. Nisam znao to i meni pukne film i ja kroz par dana naučim sve marke automobila, znam koja je razlika, fora što su oni lupali gluposti što se tiče dvotaktnih i četvrotaktnih motora. Princip radi sve to, ja sam se informisao, čitao, naučio i fora što sad mogu što se tiče tih, znači čak možda znam i više od njih ti koji su mi pričali. A što se tiče mehanike i ne znam toliko puno jer nisam učio o mehanici već samo tim nekim opštim stvarima vezanim za automobile. I evo prvi put nešto radi, znači sad ću da zamenim far, rašafio sam ga sve, znači evo vidite kako, šta je ostalo od fara. Znači evo vidite, to je samo ovdje staklo ostalo, to je što je polomljeno, ovo sam izvukao iznutra, skinuo sam šrafove. Ovo je taj neki unutrašnji deo, unutra je još sijalica. Sad ću pokušam to sve da ja da zamenim. Možda će da ostavit ću ovako da ide, pa ću možda da ubrzam snimak. Ovo i samo na kraju ću da snim kako to sve ispalo, ako uspijem da ga završim. I to je to, ajde da krenemo da radimo. Sad ću ja da, kad krenem da radim, neću ovako da prikrijem, pa bolje da ne snijem, da ubrzavam. Znači samo ću vam pokažem, ću da vam pokažem na kraju kako sam to sve uradio, da li sam to uspio ili nisam. Pa neki drugi put ako budem nešto ovako radili, gdje mogu da stavim ugao takav da mogu da ubrzam, ja ću to stavim. Pa ništa, ajde, vidjet ćete ako završim ili ako ne završim, vidjet ćete šta sam napravio. Evo ljudi, ovo vam pokažem, ovo je novi far, znači ovo je ovamo, to je taj koji se što sad stavim, a ovo je stari far. Vidite kako se oni razlikuju pozadnje, znači u suštini oni su slični što se tiče tih nekih plastike i raspored, mada mi deluje da se malo razlikuju, vidite ovo ima ovako neko pljosnato, ovo je okruglo. I sad ću to da vidim da li može to da se uklopi u ovo ovamo. Pa ništa, samo da vam pokažem, vidite, oni su baš potpuno isti, ali vidjet ćemo sad kad montiram da će to da se uklopi. Ljudi, gotov je far. Evo vidite kako je ispao. Malo je više izbačen nego ovaj ovamo. I sad ovdje mi ne može legne lajsna da ušafi ovo. Zato ću moram da zalepim žmigavac, znači da ga pogazim, on drži, ali da mu darim jednu traku ovako, pošto on nema staklo i to je prazno staklo i pre nego što smo mi kupili auto, a sad ću da upalim pozicije na jednu i na drugi, far ne rade. Pozicije ne rade, sijaličke, ali zato evo sad ćete da vidite kako, evo, svetla, kratka, drugačka, kratka, kratka, to je to. Znači to funkcioniše. Napravili smo far, sad ćemo da imamo
kako je kad se spusti ova. Ne zatvaram do kraj. Treba još nešto da radim. Znači, čekajte da zatvorim da vidimo kako to izgleda. Eto ga, ljudi, far je namešten, konačno. Malo je drugačije, ono je tamo, vidite kako je svetlo, nije neko, nije ovaj tamo mutan. Ali eto, to je to. Nadam se da vam se svidio klip i vidimo se u narednom klipu, pozdrav!